onog čudovišta, tako da ajde da počnemo. Na početku jutra malo sam na laptopu. Mislim, dosta je sada. Kad je dosta laptopa, ustajem iz kreveta. Gledam da slučajno ne stanem prvo na levu nogu. Ok, sada ću da se presvučem. Danas ću da obučem ovu haljinu. Obukla sam se i sad je vreme da stavim ovaj divan kaiš. Vreme da se očešljam sa ovim priborom. Eto, očešljala sam se i šiške i rep. Mislim, vreme da se pogledam u ogledalu. Divno. Ok, mislim, sad je vreme da sredim sve ovo u sobi. Krevet, češljeve. Evo ovako. Ups. Evo, i češlj sam ostavila. Sklapam pokrivač. Eto ga, spremno je. Uredno. Vreme je da se obujem, pošto mi je hladno na nogama. Nije zdravo da idem bosa po kući. Evo ga. Vreme je za doručak. Buđava palačinka i čaj. Njam, njam, njam. Pojela sam izvrsnu palačinku. Vreme je za čaj. Ukusan je, ali ne mogu više čaja. Ostavit ću ga za kasnije. Još je i onako vruć. Kako je dosadno. Joj, znam, pozvat ću drugaricu kod mene. Eto, poslala sam mi poruku. Opereta mi je poslala poruku da li ću da dođem kod nje. Pa naravno da hoću. Evo, poslala sam mi poruku da stižem. Mimi, ja idem kod drugarice, ćeš sa mnom? Može. Sad ću da zvonim. Zvoni, mora da je stigla. Idem da joj otvorim vrata. Ćao. Ćao, nismo se dugo videle. Ćao, malena. Ćao. Ja sam Mimi. Baš je slatka. Izvoli, sedi. Evo. Baš ti je lepa soba. Hvala. Sada, ćao. Ja sad moram da se pozabavim mojom drugaricom, ona me čeka. A vi ćete se sami snaći. Onako je gotovo moje jutro, već je podne. Lajkujte.